Pozdrav drugari, mislim da nema potrebe da se predstavljam, vjerovatno većina vas zna ko sam ja. Veoma mi je drago da čuje da se neko rešio da organizuje 24. marta proteste u Beogradu i što je to pored generalštaba našeg, to bi trebalo da pokaže ljudima iz Ministarstva odbrane da ljudi nisu saglasni sa tim što naše ministarstvo odbrane dozvoljava da u njenim redovima vršljaju ljudi iz NATO-a koji su bombardovali našu zemlju, koji su ubijali našu decu i naše civile. Nemojte to nikada da zaboravite ko je pravi neprijatelj. Svaka vam čast za to što ste rešili da se okupite. Želim vam sve najbolje i nadam se da će neke promene da budu u skorije vreme. Sve najbolje, veliki pozdrav iz Rusije.